Manifestacija NOA se dešava već drugi put u Kulturnom centru Novi Sad. Prošle godine je prvi put se odvijala ovde uz pomoć i organizatorsku strukturu Kulturnog centra Novi Sad. Takva ista manifestacija postoji u Beogradu pod nazivom Belgrade Open Art, odnosno BOA. I ono što je ključno reći u vezi sa ove dve manifestacije jeste da su nastale kao jedna prirodna potreba nekolicine istoričarki umetnosti sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, koje su osetile tu jednu potrebu da se uspostavi jedna dublja komunikacija između likovnih kritičara, kustosa i kuratora, kako se to danas moderno kaže, i umetnika mlađih generacija. A sada ću vam predstaviti zapravo naše večerašnje paneliste, odnosno učesnike tribine. Dakle, sa moje desne strane, sa leva na desno, prvi je gospodin Đuro Popović, jedan od naših najcenjenijih i najvećih kolekcionara umetnosti 18. 19. 20. veka i njegova umetnička zbirka broji preko 1000 umetničkih predmeta koji su od jedna velikog značaja za upravo ono o čemu ćemo pričati, a to je kulturno nasleđe. Zatim gospodin Nikola Kusovac, naš istoričar umetnosti, jedan od najcenjenijih ili najuticajnijih zapravo likovnih kritičara, dugogodišnji kustos Narodnog muzeja i jedan od naših najvažnijih procenitelja umetničkih predmeta. Zatim gospodin Mihajlo Đoković Tikalo, legenda srpskog slikarstva. Možda nije lepo reći legenda, ali kako drugačije da opisati vaš staž i statut koji imate. Dakle, likovna poetika gospodina Tikala je uticala na razvoj mnogih generacija umetnika i onih koje danas zovemo umetnicima srednje generacije ili čuvenim srpskim tradicionalistima, ali isto tako utiče i na razvoj onih likovnih poetika mladih umetnika koji upravo sada stasavaju, jel da sad upravo završavaju fakultete i možda tek sada traže neku svoju likovnu poetiku. Zatim Biljana Jotić, istoričarka umetnosti, kustoskinja i vlasnica galerije BO Art Live Art. Inače, ja bih rekao spiritus movens zapravo manifestacije NOA. Njena galerija je takođe koorganizator ove manifestacije i od nje ćemo moći da čujemo dosta interesantnih stvari. I peti panelista jeste Sunčica Marković. Sunčica Marković je inače slikarka po svojoj osnovnoj vokaciji, likovna umetnica, ali je ovde takođe u kontekstu zapravo domaćina, jer je ona zamenik direktora Kulturnog centra Novi Sad, bez čije zapravo institucionalne podrške BOA, odnosno NOA u ovom slučaju, ne bi mogla da se realizuje ni u ovom obimu, ni u ovom obliku i bez njene, naravno, lične žrtve koju deli sa svima ostalima. Dakle, dobrodošli i kao što ste upućeni i znate, tema večerašnjeg panela, odnosno tribine, jeste kulturno nasleđe. Dakle, šta je ono što sve podrazumevamo pod pojmom kulturno nasleđe? Najčešće se setimo nekakvih predmeta, artefakata koje čuvamo u muzejima, za koje smatramo da su veoma vredni ili neprocenjivi, ili su to zgrade, ili su to spomenici, ali zapravo možemo da govorimo o kulturnom nasleđu i na jednom širom kontekstu, dakle to je i kultura jednog naroda, jezik, sistem verovanja, sistem vrednovanja, domaće vaspitanje. Dakle, ako tako shvatimo kulturno nasleđe, ko su onda čuvari našeg kulturnog nasleđa? I zapravo na koji način se obavlja ta delatnost. Naš narod se spasio u to zlo doba tako što je sve preneo u usmeno kazivanje. Gusle su postali instrument koji nas je sačuvao. Sve što smo imali, zato danas kada vas neko upozorava da se obračunate s mitovima, ne nasjedajte. Ti mitovi su nas spasili. To naše osjećanje preneto kroz epsku priču, kroz... Naša istorija je pripovedana uz gusle, uz ognjište, uz od deda svog unuka na krilo, pa mu pričao što je nekad bilo. Dakle, mi smo tako uspeli kroz to usmeno kazivanje da se očuvamo. To usmeno kazivanje je davalo neka artefakta, odnosno proizvodilo je neka dela koja nisu bila beznačajna.
kad je onaj umni Gete pročitao Hasanaginicu, pao je na teme. Ili ne znam, kad su Grimovi pročitali jedno od najdivnijih, jeli, o Banovi Strahinji, njegovu pesmu, kad su videli kakav je to moral, znate, to, šta ta pesma etički gledano sadrži u sebi. Pa to nema ni jedan evropski narod, naprosto. Kad su te stvari prepoznali, oni su videli da imaju posla s nekom koji je uspeo u svojoj nevolji da se očuva, da opstane. Dakle, to je to naše nasleđe stvarajuće. Ono je proizvelo jedan stvar i još jedan važan fakat uvek da imate na umu, pogotovo vi mladi koji se danas prihvatate ili kista ili pemzda ili pera pa pišete, dakle, taj stvarajući genij vam je Bog dao, znate, Bog i neprilike, Bog to je vaš dar. Jako mi se dopalo, citirat ću vam sada, kada je Đoković nedavno pobedio ovoga Federera, znate, ja sam celu noć probdeo, gledao sam tu, bio dva dana nisam bio upotrebljiv, mator sam, pa kad ne spavate, to nije dobro. Ali sam uspeo da izdržim jer se događalo nešto neobično. Nešto što govori o ovom vremenu i možda objašnjava sve ovo što hoću da vam kažem. Znate, Đoković nije igrao najbolje, Federer je igrao najbolje, a ovaj ga je naš pobedio. Kako? I kad se završila utakmica, taj voditelj, ne znam koja je citirao, nekoga nisam zapamtio koga je citirao, rekao je sledeću stvar. Kaže, genije radi ono što mora, a talenat ono što može. Dakle, ne oslanjite se mnogo na talenat, dodajte mu nešto. Dakle, to je ta priča, to nešto je sadržano u vama, u vašim genima, a reću vam zašto. Pošto su nam na ovom prostoru stalno rušili, mi nismo narod kontinuiteta, nego diskontinuiteta. I rade nam to i dalje. 1909. su nam palili, rušili. 2004. ovi opet po Kosovu. Dakle, da vam ne pričam, rušenje je naša tradicija. Nama je mnogo lakše na ovim prostorima da napravimo novo nego da sačuvamo staro. Ta potreba da stvarate je stvarajući gen. I to je ono što je uslov da postoji kulturno nasleđe kod nas. Dakle, vi ga u sebi imate, u vašim genima je, i samo ga izbacite kad dođe, samo ga isterajte, neka vas ono očuva, taj stvarajući gen je, mi inače nismo narod koji mnogo drži do svog nasleđa, samo nas govore da smo okrenuti istoriji, nema naroda koji slabije poznaje svoju istoriju od ovoga naroda na ovim prostorima, nema. Moram da vam kažem, svi to bolje znaju kada im ja, nego mi, a mi sve, a nam stalno kažu, nemojte, stalno živite u prošlosti, u kakvoj prošlosti? Mi i nemamo, uslovno rečeno, to malo što nam je preteklo i što mi pabirčimo, čuvamo, pokušavamo da odbranimo, unuske će nam sad pola toga dati ovim, kako se zove, to je očigledna igra, dati onim koji su ga dojuče palili i rušili, koji nemaju nikakvo razumevanje za tim našim kulturnim identitetom. I da vam završim, da ne deljem, imam još dosta priče, ali da vam pokušam reći gde se to nasleđe koje je živo, koje traje. Ja ga u vama vidim. Vidim u voji, vidim u ovom njegovom ovde zapisu. Nije to onaj što ga je neko sasekao ovih dana, ali taj zapis ima i tu priču sadrži u sebi. I ona izlazi iz ikone, to je ikona. Pravilno je reći ikona. Dakle, prikaz jedan, to, ona ima taj, to nosi u sebi, kao što Feigeljeva, gde beše jedna ikonica njena, isto, nosi u sebi tu priču koja izlazi iz naše najbolje tradicije, može da bude i jermenska i, ne znam, gruzijska, može šta god ostaje, ali iz tog pravoslavnog duha koji je odredio ovaj prostor, a taj pravoslavni duh koji je u vama ugrađen, koji tu postoji, je ugrađen na taj način što, opet kosovski mit, što poričete pragmu, što poričete telo, a stavljate duh na prvo mesto. Nismo pragmatičan narod i to se vidi. Daleko smo od pragmatičnih naroda, srljamo u svim tekućim stvarima i tako dalje, ali kad dođe ono čvorno, kad dođe ono opstati, onda taj duh pobeđuje sve. Telo je ipak trošno. Telo ne znači mnogo. To sam naučio od Ave Justina Ćelijskoga, koga sam imao sreću da upoznam i da čujem od njega njegove poglede prema ovim za čim danas uzdižemo takozvanom Evropom, koju on nije cenio.
nije apsolutno cenio, niti je smatrao da to treba biti naš uzor. Ne kažem da moramo biti do te mere nepraktični, nepragmatični, ni dao Bog. To ne kažem, a pogotovo ne prema našem skromnom kulturnom nasleđu. Njega moramo da negujemo, čuvamo, obrađujemo. Nažalost, kako to radimo, pogledat ćete na dva čvorna muzeja u Beogradu, na veliki narodni i nešto manji muzej savremene. Taj je naš odnos prema tekućem, prema onome što mi treba da čuvamo. Govori o nama, govori o tome koliko mi nismo kako valja i koliko je u svima nama proradio onaj duh, zato sam vam preporučio Lompara. Čitajte njegovu knjigu Duh samoporicanja i pokušajte da izbegnete da budete pljuvači po sebe, po sebi i po svojoj prošlosti, onda će vam sve biti jasno. Sve će vam biti jasno. Čuvajte ono što je taj naš stvarajući duh koji odlikuje ili koji stalno proizvodi nešto što je nasleđe. Uvek se pojavi neki tikalo, znate, uvek se pojavi tako neki, taman mislite nema ko šta da kaže, onda se pojavi tikalo, pa nešto tamo na marginama, neke fantazmagorije njegove, počne da vam priča i vidite da imate nešto, da imate taj deo koji odstupa od realnoga, pristupa onom što je duhovno. On ne izlazi kao voja iz ikone ili šta ja znam, ide jednim drugim putem, ali bez obzira kojim putem ide, on stiže do onog što je zaumno, što nije ovozemaljsko, ono što je vrednost koja određuje, po kojoj treba prepoznavati deo kulturnog nasleđa. Ovo sam samo pokušao da uvedem u jednu priču koja je mnogo složenija. Ako budete hteli da je dosegnete, morat ćete mnogo da čitate. A onda ćete postati izbunjeni, pa ništa nećete znati. Dao bi reč Biljani Jotić, zato što zapravo jedna od teme jeste zapravo odnos sa medijima, tako da možda Biljana može da govori u stvari o tome na koji način njena galerija i Kulturni centar Novi Sad rade zapravo na formiranju tih novih potencijalnih likovnih pratilaca. Biljana, izvolite. Hvala. Pa evo ovako, prvo da kažem da je prošlogodišnje svaki put do sad, kad je organizovana bilo koja izložba, je bilo organizovane likovne radionice sa decom, koje su u stvari vodili umetnici. To su sve umetnici koji već duže vreme rade sa decom, tako da se na kvalitetu može postići da deca onda više dolaze. Zato što ako neko organizuje likovnu radionicu, na primjer direktno, evo sad na to pitanje, ali to je sve vezano i za medije i za ostalo što smo pričali, ako neko organizuje likovnu radionicu čisto onako pro forme radi, naravno da dete kad vidi onako pogleda, bude mu dosadno, izađe napolje. Ako se, evo, juče je bila direktno u vezi ove manifestacije jedna odlična likovna radionica gde su deca bila, gde su stvorili zajedno sa slikarkom koja se tim bavi, stvorili jedna divna dela i svima ostali u dobrom sećanju i one će tako da razvijaju. To je recimo jedna od stvari. Drugo, sve medijski propraćeno. Znači, em se zovu škole, em se zovu umetnici, em se zovu mediji, da bi to što više razglasili, da bi što više pokazali da se nešto drugačije dešava i na taj način pozivali. E sad, što se tiče, ti si postavio pitanje šta medijsko... Pa zapravo, ja bi možda i skrenuo opet sad na ovaj kurs koji smo već u startu zamislili, u stvari to je ta uloga galerista, privatnih galerista koji u jednom slučaju treba da edukuju umetnike sa kojima sarađuju, a sa druge strane opet moraju i da edukuju one koji su kupci, a možda među njima se da pojavi neki budući kolekcionar, pa da. Možda se... To sve mora da krene od tih ranih dana, od dece, od njihovog obrazovanja, to ste potpuno u pravu, a da bi se kasnije raširilo, ne možemo očekivati da bilo ko može kad dođe u neke godine da vidi izložbu ako ne zna o čemu se radi, o kome se radi ili bilo šta, i ako nema apsolutno neku vrstu vid neke kulture. E sad, što se tiče ovako, privatnim galerijama, ja direktno sa svojim iskustvom moram da kažem odmah i da se požalim da je mnogo teže, kao što je verovatno i privatnim kolekcionarima, iz tog razloga što svaka institucija ima dosta veliki spektar ljudi koji rade za tu instituciju, onda mogu da jedan odrađuje jedno, drugi, drugo, treće, galeristkinja ili neko ko se bavi privatno, on definitivno mora da bude sve i da pokriva. Evo, ja sam gostovala sad, na primjer, ja ne volim da pričam za televiziju, ali to je u sastavnom delu, ja to moram da radim, ja nema ko drugi, ja nemam nekoga da pozovem i kažem ili imam da platim, ali opet je to onda podstiče neku drugu priču. Tako da jeste teže, ali moram da kažem da je samim, ali je s druge strane lakše zato što se onda galeristi i ljudi koji se bave s ovim mogu samostalno pitati i pozivati ljude po nekom svom
intuiciji, po nekom svom obrazovanju, po nekom svom prepoznavanju kvaliteta i razgovarati sa drugim ljudima, nisu zavisni od bilo koga i bilo čega, što direktno vezuje mene i moju galeriju koju ja držim i čitavo moje bavljenje. Tokom svih ovih godina bavljenja nisam nešto mnogo, mnogo duže se bave svi drugi i negde i nemam pravo možda da pričam toliko o tome, ali za ono moje dosadašnje iskustvo ja moram da kažem da su ljudi gladni. Gladni umetnosti, gladni informacija, znači svi oni koji dolaze u galeriju, a ima ih jako puno koji dolaze kod mene u galeriji, je definitivno situacija ko uđe u galeriju da svako ko se nađe u galeriji mora biti obavešten. Znači, ako je neko ušao u galeriju, znači da ima neko interesovanje da bi nešto video. Ljudi imaju ogroman strah ili stanu pored izloga pa ovako gledaju. Mislim, praktično objašnjavam prosto da bi na taj način predstavila kakav je odnos ljudi prema sceni. Ili stanu sa strane, gledaju, pa ja izađem, kažem izvolite slobodno, pa možemo da razgovaramo i tako dalje, ti si sve dok više puta si bio video. A onda kad uđu u razgovor, onda posle shvate da u stvari da su željni, onda ostanu po sat vremena, gledaju slike. I još jednu stvar moram da kažem, mislim i našalila bi se malo, kad razgovaram sa ljudima i kad gledaju, onako kaže, ja kažem to su mladi naši akademski umetnici, sve objašnjavam, taj ima toliko izložbi, sve objasnim, a onda kaže, a jel imate nekog akademskog umetnika? Smatraju da je neko ko je stariji, je akademski, prosto je to neverovatno, ali istinito, apsolutno ne znaju šta znači reč akademski umetnik, slikar, šta to podrazumeva. I naravno, kad se objasni, onda shvati i bude situacija zaista da jako puno prihvataju. E sad, tu ima sad mnogo drugih i umetnici moraju sa te strane, znači opet ja sad ne kažem da ja nešto govorim i pametujem da mora, ali kažem u odnosu na neko iskustvo da bi se napravila ta neka, ta neki odnos da ljudi stvore ukus, moraju ipak malo da budu ažurniji. Znači, da svoja likovna dela, pored tog izlaganja, da prisustvuju i svim ovim manifestacijama, da prisustvuju svim izložbama, da prisustvuju što više, da ih ljudi upoznaju, da bi sa njima mogli da pričaju i da bi mogli uopšte da znaju šta oni to rade i šta stvaraju, pored toga što vide sliku. Jer mislim da je ogroman diskontinuitet u obrazovanju likovnom i ljudi jednostavno ne znaju, moraju da nauče, ne kažem svi, ali to pričam o većini. Tokom vremena, drugo, jako je teško raditi, što se tiče direktno likovne umetnosti, galerijskog posla, bez saradnje sa institucijama. Retko koje institucije hoće saradnju sa privatnim sektorom, retko koje institucije hoće apsolutno da pričaju, smatraju čim je privatni sektor da je neozbiljan, dok se ne dokaže suprotno, onaj komunistički sistem kriv si dok se ne dokaže suprotno. Ali sad, naravno, tu treba energije da se uloži i ja smatram da je to pravi put. Kad bi se napravio taj put jedne saradnje između privatnog, jer vreme se promenilo, novi su ljudi, novo je vreme, sve je novo, mislim da je to nešto što može da dovede sutra do nekog uspeha, da upravo ta saradnja koju evo pokazuje čitava ova manifestacija, koju evo organizujemo drugi put. Pre toga smo bili u Belom dvoru zajedno, isto mislim potpuno, bilo je preko 3000 ljudi u Belom dvoru, tada je posetilo izložbu sve mladih umetnika, tako da je to zaista nešto što može jedino da dovede do uspeha. Teže je, ali je samim tim izazovniji. Ja nisam bio svedok izložbe u Novom Sadu, ali kad se dogodila pretprošle godine izložba u Hexa Lab galeriji, čini mi se da sam se onako plašio da me neće izgaziti koliko je bilo naroda, pa vi niste imali nikakvu PR kampanju veliku, niti je to bilo nešto pompozno. Kako ti stvari gledate na te stvari, kako se danas organizuju izložbe da bi bile posećene? Vama nije bila potrebna ta PR kampanja? Pa znate šta, ja mislim da je u pitanju koncepcija. Taj moj, kako da kažem, to moje figurativno slikarstvo u kome ima fantastike, u kome ima mitologije, u kome ima tako nekih zanimljivih stvari koje su za publiku interesantne, znate. Ja mislim da sam donekle i uspeo da
koliko toliko izmanipulisom nešto sa tim. Do sada se pokazalo da nije loše. Međutim, šta je tu nešto, tako da kažem, što malo koči, komplikuje? To je čitanje slika. Čitanje slika. Vi sad, na primjer, imate razne tribine, konkretno slikarstvo, o slikama. To je, svi počinju od koncepcije slikara, koga predstavljaju, koga. Niko ne počinje od, kako da vam kažem, nekih univerzalnih tih nekih aspekata prepoznavanja, identifikacija nekakvih, znate, pa makar sa 3-4 rečenice da naprave neki uvod, da naprave neki spoj. Znate, jel te 3-4 rečenice te mogu da budu, znate, ključne, fatalne u razumevanju nečega. E sad, jedna stvar koja je isto tako malo, šta ja znam, nezgodna za, jeste kako da sliku i slikara i uopšte slikarstvo, kako da dovučemo publiku. Znate, to mnoge izložbe zvrje prazne. Neke izložbe televizija može da odradi nešto, ona i odrađuje, ali kako sad zainteresovati publiku, to mora televizija, mora štampa, nešto da uradi. Da istaknem da ste vi vašu kolekciju u određenim segmentima predstavili u poslednjih koliko godina, zapravo pregršt puta, ta kolekcija zaista dugo putuje i puno putuje u različitim oblicima, bio sam samo prisutan u Domu vojske Jugoslavije, ali možete da nam kažete samo kako izgleda to kada morate da formirate nekakvu postavku u odnosu na ono što vam se nudi od prostora i kako se to finansijski izgleda, da li je to skuplje organizovati takvu izložbu nego izložbu savremene umetnosti koja je, recimo, samostalna izložba jednog umetnika? Pa, često, ja mislim da jeste skuplje, u stvari zato što su sama dela skuplja, a sve jedna izložba do sada je imala preko 10.000 posetilaca. Pa me čuti jednostavno, evo sad ću prvi put se predstaviti Novosadskoj publici, 24. u stvari novembra, ovde u kulturnom centru na drugom spratu, ali i to nedovoljan prostor. I sad kad pravimo rez, šta pokazati publici, jako je teško u stvari presuditi tu, jer je sve u stvari značajno i sve je dosta kvalitetno, ali jednostavno, to je dobro rekla, da postoji žeđ građana u stvari za umetnost, jer ne bi bila tolika poseta. Ali postoje oni koji stalno smetaju u stvari i ometaju razvoj srpske umetnosti na ovakav način. Moramo polako privoditi kraju, ali moramo ipak se obratiti zapravo mladim autorima. Dakle, gde je mesto zapravo mladim autorima? Kako mladi autori mogu zapravo da dođu do onoga što je možda nekad u budućnosti potencijalno kulturno nasleđe Srbije? Hteo sam zapravo i da pomenem sve te pojave koje su se desile u srpskom, odnosno jugoslovenskom umetničkom prostoru i koliko su zapravo te pojave bile uvek u kontekstu nekakvog inostranstva, bez obzira da li je Nadežda Petrović bila negde na školovanju u inostranstvu, da li je decembarska grupa završila u Parizu, da li je pojava Informela zapravo bila nešto što je suštinski postalo na jugoslovenskom prostoru ili opet nekakvo ugledanje, pa na kraju krajeva i konceptualna umetnost. I koliko je to ugledanje zapravo na inostranstvo bilo bitno za formiranje
Ovo je jako dugačko pitanje, nadam se da ste ga shvatili, ali... Primer je, Formela je jako dobar, to je uvoz Lazara Trifunovića. Lazar Trifunović, mladi asistent na fakultetu, je dobar skojevac, pa je dobio stipendije, proputovao svet i kad je došao, donao nam je Formel. Odgovor na tu njegovu pošast nije beznačajna priča bila, ispitivati neslikarske materijale, i danas je interesantno, imate neven formeli i tako dalje, bit će uvek interesovanja za materiju i slikarsku i neslikarsku, i me i ovde. Dakle, bit će toga uvek, ali je u tom trenutku javio se jedan, po meni, odličan slikar, on se zove Risim Bogićević, Risim, koji je reagovao na te 64. godine, na te Lazine pritiske, on se ubeđivao preko Informela, onog što rade Mića i njegovi puleni, Živojin Turinski, Zoran Pavlović, Bata Protić, dakle nema. To je kraj svega, kaže, znaš šta kaže, svega imamo, svi izmovi su tu, samo nas nema, originala nema, nema ono što je iz ovih, jer da bi znali ko je Risim, nažalost ne negujemo taj odnos prema njemu. Postoji, on je zaveštao Čačko, on je Čačanin, ima čuveni njegov čačanski odred, partizanski, jeli, on je uspeo da od stećaka i kaliputaša napravi jedno moderno kazivanje. Dakle, to je jedna moderna slika, moderno promišljanje, što je on radio, i apsolutno autentično, izlazilo je iz ovog tla. To je prepoznavao Branko Radičević, ne onaj iz Sremskih Karlovaca, nego ovaj koji je dobro pisao Kraj putašima, pa je prepoznavao tu inspiraciju Risimovu. Kad bi to znali, onda bi videli da je on u pravu bio u tom trenutku kad je Lazar je kasnije krenuo i drugim putevima, video da nije sve u Informelu i da može da se rešavaju i drugi problemi. U ostalom, njegovih pola veka srpskog slikarstva govori, i tu je napravio veliku grešku, i to ću vam isto reći, da tu završimo, da ne idemo dalje od toga. To je bilo vreme kada je trebalo oceniti prvu polovinu veka. Dva glavna ocenitelja sa naših prostora srpske umetnosti bili su pomenuti Lazar Trifunović i Miodrag B. Protić, koji se uveliko angažovao da formira muzej, da ostvari muzej na Ušću, onaj koji je ostvario 60. godina. Dakle, oni su bili glavni sudije. I u tim trenucima oni su se opredelili za evropsku Srbiju. To znači da su ocenili da sve ono što se dešavalo u grupi Oblik, a Oblik je po prirodi stvari pratio ono što se dešavalo u evropskoj umetnosti, govorim na prostor između dva svetska rata, i često su pravili izložbe, izlazili su, izlagali i Brisel i Pariz i koje kude, svuda su ih tapšali po ramenu i bili zadovoljni, jer to lepo izgleda na razne vijare, bonare, tako fino je, ukusno je. Treba pogledati, recimo, kako slikarsku površinu tretira Nedeljko Gozdenović, pa će vam biti jasno koliko je to jedno fino, ili Cuca Sokić, koje je to jedno fino promišljeno slikarstvo, nedaleko, ali ni se nisu uzbuđivali. S druge strane, imali smo grupu Zograf, koja je pokušavala da izvuče, to je Živorad Nastasijević, uz pomoć cele porodice, pa i onoga njegovog čuvenog momčila, koji je i napisao tada, znate, jeste krošnja važna, ali koreni su još važniji, sve iz korena izlazi. Dakle, taj koren je pokušao da iščita Zograf. I kad su izlazili i zagali u svetu Živorad i Vasa Pomorišac, Zdravko Sekulić, dakle, oni koji su negovali taj duh, dobijali su pune aplauze. Dakle, Evropa je tu prepoznavala nešto autentično, nešto što se ovih prostora izlazi. To se dogodilo i u vreme medijale, znate. Onaj ludi Milić iz Mačve, kad bi otišao, on je prosto jer sam ga negde opanjkao. Negde sam napisao jednu ružnu kritiku, žao mi je zbog toga. Naime, on je pregonio je sa pravoslavljem, pregonio je Srbi najstariji, pa najlepši, pa znate, kad tako krenete, samo sebi kopate jamu.
Ja nisam izdržao i na jednom trenutku sam na jednom mjestu sam Miliću, gde misliš da miriše tamjan, to je memla. Dakle, i bio naslov članka memljivo. Milić je to strašno povredilo, ali mi je dobro odgovorio u povesnici, popljuvao me da bome, tako i treba. A i onda je ovako, znate, napiše šta o njemu neki vrlo uvaženi, dobri istoričari umetnosti, kritičari likovni pišu u Evropi, pa šta piše ovaj njegov Srbin ovde. Znate, to me ovako udarao mi je šamare kako je stigao. Jer vidim, oni prepoznaju bolje nego ja, mjesto da bude obrnuto. Da ja sad prepoznam te osnovne vre, kao što sam i mane, ali ja sam hteo da mu kažem, da malo spusti, da nisam dobro to uradio, nespretno je bilo, ali njegov odgovor je bio pravi. I istina je da su bolje i lakše primali to što je Milić nosio ili neki Tikalo, znate, to su oni mogli da prihvate. A ono što smo mi slali i informer, to nikad niko nije gledao. Oni imaju svoje sulaže, matje, imaju svoje majstore, to je njima bilo lepo, znaju i Srbi, pa dobro, potrpšu te po ramenu, ali im nije rešavalo ništa. Ali ovo kad dođe odavde, za njih je nešto značilo. Oni su tu prepoznavali naše korene. Prepoznavali su ono što je, i to je ta suština. Govorim, treba tražiti korene i na to se držati, onda ćemo imati uspeha. Ako nema toga, ako niste ispod zemlje, ovo gore što izađe, to opadne lišće. Pomenuli ste medijalu, jako interesantno, zato što su zapravo u toj istoriji, možemo da prepoznamo jednu potrebu mladih umetnika uvek da se udružuju. Danas ta potreba možda je kroz novu definisanu potrebu nekoliko istoričara. Slušajte, ovo matori Čiča kad počne da davije. Evo odgovorit ću vam, zbog njega ću vam to. Pošto sam čitao njegov tekst o medijali. Sad ću vam reći kad je medijala u pitanju, tu moram da kažem tu suštinsku priču. Tu medijalu su začeli prepametni ljudi. Znate, kad vi pogledate ono što je, jer negde Milić baš u svojoj knjizi kaže, pre Šejke Sinišu, mislim na Sinišu Vukovića, a pre Dada Toškovića, napominje Milić. E, kad vi pogledate, 51. godina je u pitanju, šta je sve znao taj Siniša Vuković, šta je sve citirao, šta je čitao u tom trenutku, kad pogledate kako je razmišljao, vidi da je to bila jedna moćna, utemeljena, jasno, uz njega je njegov školski drug sa arhitekture i Šejk, koji počinje sa svojim razmišljanjem, da je oblik molitve, enoga Krunić tamo i kod njega je pomalo oblik molitve, način slikanja i tako dalje. Dakle, to su ti ljudi koji su imali svest, bili likovno obrazovani do... Pazite, mi smo zatvoreni iza gvozdene zavese. Ovaj citira Volsa, citira šta god pipnete, gde god pipnete, Siniša zna. Siniša je našo kad zna, Siniša zna i Šejka, jer su zajedno stasali, zajedno su ušli u umetnost 52. 53. godine, jel? Tražeći da dođu do te idealne slike koje je možda najbolje od svih Vidak ostvario u realizaciji. U realizaciji, mislim da je Vidak prevazao, Siniša nije to mogao da dobaci, Šejka je išao do jednog trenutka, ali uobličio do kraja, to je Vidak sa njegovim nekoliko slika koje je napravio i ciklusima za te slike. Dakle, u toj grupi tada i u tim dešavanjima pojavljuje se, on je najmlađi u toj, on ulazi sa strane, on utrčava, što bi se reklo, do duše već 60. godina ima neke zanimljive, znam u jednu njegovu, što je bila prgava crter, znate kakav je napravio, pamet da vam stane. Dakle, on ulazi u taj prostor koji je medijal otvorila i koji je bio vrlo značajan za nas i određivo. Hteo bih da ukažem na tome, trebalo bi insistirati, ne na Rašiću, Todosijeviću, nego na medijali, na onima koji su na taj način razmišljali 50. godina, u vreme kad mi, navodno, socijalistički realizam i gluposti, sva što se priča, nema ni s od socijalističkog realizma. Nema čak ni onaj koga su proglasili vrhuncem socrealizma kod nas, mislim na Mutavoga, Božu Ilića, znate. Dakle, to nema ništa, to je jedno moćno, gestualno slikarstvo, kao da gledate kad se Goja razmaše ili tako dalje. Dakle, to je, to što je bilo... Molim? Pa da, to su slike nad slikama. Sprava je šteta što se posle uplašio i počeo da imitira Konjovića. To je bila njegova nesreća. On je posle izgubio taj personaliti koji je imao 50. godina.
Znate, to su bile godine moćne kod nas i godine pametnih ljudi, molim vas, vrlo obaveštenih. Dakle, nimalo iza gvozdene zavese nisu bili. Sve su znali što su u Evropi dešava. Mislite da ovaj nije znao? Pa Belgija mu više leži nego Srbija. Dakle, sve je mogao da izvuče iz post-bošovskih priča i da prenese u jedno kazivanje koje ide. Dakle, to treba znati, to treba negovati, to treba poštovati, a mi to ne radimo. Zato smo i ovo probleme o kojima govoriš. Mi smo stalno u procepu jer ne doškolujemo sami sebe.